Dobar dan i dobrodošli na novi video na kanalu Fudbalski zaljubljenik. Danas ćemo se baviti najaktuelnijim vestima vezanim za Partizan, reprezentativce Srbije i Crvenu zvezdu, tako da ne dužim puno. Odmah se prebacujemo na novosti. Na svečanoj ceremoniji medijima se obratio sportski direktor Partizana Ivica Kralj, koji najavio je da će u Humsku stići još pojačanja. Sigurno da radimo na pojačanjima, ali u skladu sa našim mogućnostima obavljamo prelazni rok. Ne zavisi samo od nas, imali smo naše želje, trener je također imao svoje. Čekali smo dvojicu igrača, ali nismo uspeli da ih angažujemo, sada smo pokrenuli drugu priču. Kao što sam i rekao, financije mnogo utiču na naš prelazni rok i shodno tome se bavimo prelaznim rokom. Neću da kažem sigurno, ali pretpostavljam da će doći dva igrača u narednih nekoliko dana, ne bih da licitiram tačno koliko. Od toga će biti jedan napadač i verovatno još jedan vezni. Razgovaramo, u pregovorima smo sa jednim domaćim igračem i jednim strancem što se tiče defanzivaca, ali kažem, da ne licitiram imenima, bilo bi neozbiljno u najmanju ruku. Uprava Fulama odbila je dve ponude od 30 i 35 miliona evra, a sada je Al Hilal poslao i treću ponudu vrednu 40 miliona evra. Mitrović je dogovorio svoje uslove. Mitar je za Fulam zabeležio 205 nastupa. Postigao je 111 golova i upisao 22 asistencije. Za reprezentaciju Srbije odigrao je 81 utakmicu i postigao 52 pogotka. Crvena zvezda je završila veliki posao za budućnost. Mladi desni bek Kosta Nedeljković je produžio ugovor sa crveno-belima na 3 godine. Mladi fudbaler je dobio šansu u pripremnim mečevima i nametnuo se novom treneru Baraku Baharu, pa je obezbedio mesto u startnih 11. Nedeljković je rođen decembra 2005. godine u Smederevu i prošao je sve mlađe kategorije Crvene zvezde. Kompletnu karijeru je gradio kraj desne aut linije, gde se profilisao kao standardan i pouzdan defanzivac, stasavajući u omladinskoj školi Crvene zvezde, uporedno noseći dres svih juniorskih selekcija reprezentacije Srbije. Prethodne takmičarske godine je bio predvodnik omladinaca u Ligi šampiona za mlade, dok je poslednjih 6 meseci proveo u Grafičaru. Strahinja Eraković bi uskoro trebalo da napusti Crvenu zvezdu i preseli se u Premier ligu Rusije, međutim, u poslednjem trenutku bi moglo da dođe do promene plana, odnosno kluba. Kako mediji u Rusiji pišu, Zenit je izjednačio ponudu moskovskog Spartaka od 7 miliona evra i 10% od naredne prodaje. Takođe, Zenit je spreman za opciju da Eraković ostane u Beogradu narednih 6 meseci na pozajmici. Plus kluba iz Sankt Peterburga je dobar poslovni odnos sa Crvenom zvezdom zbog zajedničkog generalnog sponzora Gazproma, pa Zenit ima prednost u odnosu na Spartak ukoliko ponude dva kluba ostanu izjednačene. To bi bilo sve za danas, hvala vam na pažnji. Ukoliko vam se svideo klip, ostavite like i pretplatite se na kanal Fudbalski zaljubljeni. Mi se, Bože zdravlja, družimo sutra već u novom videu, a do tada, pozdrav!